Gospodin Parović je rekao malo pre nešto interesantno, jako važno. Vučić je pričao da neće nikad napadati narod. Vučić je pričao da neće, ne znam, smanjivati penzije i tako dalje. Videli smo da on to sve uradio. Što se tiče ovoga što se dešava pred Skupštinom, ja moram da kažem da se to dešava još, da je počeo malo ranije. Marija je malo pre pomenula Srđana Noga i to da se on protivio ulasku u Savez za Srbiju. Mogu da zamislim zbog čega se protivio, mada u tom trenutku nisam bila sigurno upućena u situaciju koja se dešavala u Dverima. Ali, u svakom slučaju, mislim da je pominjem ga zbog toga što mislim da je njegova ideja o toj izjavi jako dobra, u tom smislu. Naravno, trebalo bi paziti da i ona ne bude na neki način zloupotrebljena. Dakle, on je predložio da svi političari koji dođu na javnu funkciju treba da potpišu izjavu i da krivično i materijalno odgovaraju za ono što će uraditi. Ja mislim da ono što nam najviše nedostaje u Srbiji jeste odgovornost.